Dobroveče na promociju 27. broja znaka Sagite. Sa mnom su Milan Peca Nikolić i Đura. Ne moramo mnogo da se predstavljamo, dovoljno smo matori da nas svi verovatno već poznajete. Ja sam Miodrag Mića Milovanović, dugogodišnji Bobanov saradnik na ovim svim njegovim izdanjima. Znak Sagite je časopis koji je pokrenut još davne 1993. godine. Do sada je izdato 27 brojeva, redovnost izlaženja je neredovna. Izlazi kada se skupi dovoljno materijala ili kada Bobanu dođe da izda broj, to je onako nikad se ne zna. Časopis je nastao kao odgovor na jednu prazninu koja je nastala u domaćoj fantastici gašenjem Alefa kao poslednjeg specijalizovanog časopisa za naučnu fantastiku. Pre toga smo od 76. godine do neke kraja 80-ih imali Sirius kao vodeći časopis naučne fantastike. U jednom trenutku kratkom su se preklopili Alef, koga je izdavao u stvari isti Boban Knežević preko Novosadskog dnevnika, i raspad Jugoslavije. U suštini, poslednji broj Alefa je izašao mesec dana pre nego što se Jugoslavija zvanično raspala, tržište se raspalo i u celoj toj priči Boban, kakav je tvrdoglav, pokrenuo je jedan ovakav časopis koji je u suštini trebalo da nadomesti tu prazninu, pre svega u izdavanju domaće naučne fantastike, jer je u to vreme praktično bio pravi bum domaćih pisaca naučne fantastike. Konkursi su se redovno odvijali, kvalitet pisanja nikada bolji, a praktično nije imalo gde da se objavljuje. Znak Sagite, kao što verovatno većina dobro zna, ima dva dela. Jedan deo je priče. Priče su uglavnom domaće, ponekad ima ovih stranih priča, a ono što je u znaku Sagite veoma važno, to je taj drugi teorijski deo koji u suštini svima nama koje se bavimo fantastičnom književnošću možda jedan prozor u to što se stvarno događa u fantastici i, kao da kažem, neki sama činjenica da jedan ovakav časopis u današnje vreme je praktično izgubio neku vrstu komercijalnog značaja. Ovaj broj se prodao verovatno ispod 100 primeraka, to je daleko od bilo kakve komercijalne vrednosti, međutim pruža priliku svima nama koji učestvujemo u radu u tom časopisu i objavljujemo priče, da objavljujemo ono što mi smatramo da je vredno, ono što će ostati na neki način. Možda radimo ovaj časopis za neke buduća vremena. Ovaj prvi deo, ovim pričama bih ja kao urednik ovog broja rekao nešto više. Određen broj priča je nastao tako što sam neposredno pre ovoga broja u jednom naletu sopstvenog ludila rešio da interni časopis fanzin društva Lazar Komarčić dovedem do broja 500, od broja nekog 494 koliko smo izdali. Nekako me je duša bolela da ne dođemo bar do broja 500 ko nekog lepog okruglog broja. To je fanzin možda sa najvećim brojem objavljenih brojeva u čitavom svetu i nekako sam želeo da zaokružim
taj broj na 500, to smo uspeli, taj 500. broj je jedan reprezentativni broj, promovisali smo ga u našem društvu i smatram da je nešto veoma važno. Boban je tu jako mnogo uradio, iako u poslednje vreme retko dolazi u Lazar Komrčić, uglavnom kad mora, ali je mnogo toga uradio i kao jedan od osnivača društva i neko koji je vukao domaću fantastiku kroz ovih 40 godina i u nekom naletu, možda i ljubomore, mi je rekao, uredio si te brojeve, a nisi do sada uredio nijedan broj znaka Sagite. To je bio za mene onako popriličan izazov i pokušao sam da na tom talasu priređivanja, jurenja ljudi, da daju priče za emitor, to iskoristim i formiram jedan broj znaka Sagite koji će sadržati priče savremenih pisaca. Onaj čovek koji je otvorio emitor 500, Adrian Sarajlija, koga smatram zaista za jednog od najkvalitetnijih domaćih pisaca fantastike u ovom trenutku, otvara i ovaj broj znaka Sagite sa, po meni, jednom odličnom pričom, terensko istraživanje, neka vrsta analize, dve možda najzanimljivije teme u savremenoj fantastici, to su multiverzumi i neka analiza totalitarnih društava, koja je u ovoj priči po meni dosta dobro izvedena. Možda bi ovo moglo biti početak nekog šireg dela, ali to ćemo tek videti. Nastavlja se broj sa meni veoma dragom pričom Veronike Santo, Devojke su susjednog krova. Veronika Santo je naša jedan od prvih ljudi koji je objavljivalo u srpskoj naučnoj fantastici, sada živi u Italiji, objavljuje na italijanskom i na hrvatskom. Ova priča je prvobitno objavljena u Ubiku, broj 19, a meni je bila toliko draga pa sam je zamolio, pošto vrlo malo imamo šansi sada da hrvatske časopise dobijemo, da ovde napravimo kopiju toga. Treća priča je priča naše koleginice Nataše Milić, koju svi dobro znamo, koja je napisala jednu veoma zanimljivu priču o prirodi umetničkog dela, uopšte Svi krićani lažu, koja se od tih nekoliko priča koje je meni ponudila za objavljivanje u ovom broju daleko najviše svidela i mislim da predstavlja možda jednu od njenih najboljih priča koje je do sada objavila. Priča u trenutku kada je priča dobijena od strane Ilije Bakića, to je bila priča Jakupus Kraut ili Semena Saća. To je bila originalna priča. Nažalost, s obzirom da, kao i svi Bobanovi projekti, to je kasnilo nekih godinu i nešto dana. U međuvremenu je Ilija Bakić proširio tu priču i zatekao roman. Ali priča je predstavljena za okruženu celinu. To je tipičan Bakić, jedna spora priča, teška, ali praktično sa svakom reči na pravom mestu. Bakić je možda u ovom trenutku možda jedan od najkvalitetnijih domaćih pisaca uopšte, a sasvim sigurno jedan od najkvalitetnijih pisaca naučne fantastike. Boško Martinović je jedan od naših, takođe čovek koji je prvu priču objavio u Emitoru, objavio umeđu vremenu i po meni veoma dobar roman Štangla, a ovde je prisutan sa pričom 7%. Jedna kratka priča koja je po meni onako prilično zanimljiva.
blok priča se završava izborom iz priča Dalibora Perkovića. Dalibor Perković je jedan od najkvalitetnijih hrvatskih pisaca naučne fantastike. Ovde predstavlja sa 3 priče, od kojih je možda najbolja priča Preko rijeke, koja je neke davne 2004. godine dobila nagradu Sfera za najbolju naučnu fantastičnu priču, međutim i druge 2 priče koje su u ovom broju meni su bile prilično zanimljive i mislim da sasvim fino zaokružavaju neke njegove tematske, njegova tematska interesovanja. Da bi se nastavili na to, teorijski deo počinje sa nekom vrstom intervjua sa Daliborom Perkovićem, o kojem on priča o stanju u hrvatskoj naučnoj fantastici, o svojoj pisanju i tako dalje. A odmah iza toga ide jedan tekst koji je napisao Dalibor Kitanović i koji je objavljen davne 1968. godine u Borbi, koga sam ja detaljno preradio u smislu nije ništa izgubljeno od njegovog originalnog teksta, već su svi navodi priča u kojima je on govorio ilustrovani sa originalnim ilustracijama iz tog vremena i u suštini pokušao sam da približim neko vreme o kome on priča današnjem čitaocu. Ne znam da li bi Peco ti nešto možda malo više rekao o Daliboru Kitanoviću. Uzmi samo mikrofon. Kitanović, komunista. Malo bliže. Ortodoksni komunista, verovatno ga pamtite po nasleđu jedne osobe on je osnivač ove nove komunističke partije i dugujemo mu Vulina. Vulina. Vulina mu dugujemo, nažalost, ali je fantastičan poznavaoc ruske naučne fantastike, dubinske je poznavao i u pravom trenutku i taj njegov pogled na svet, koji je u mnogim aspektima izgubio na značaju u ovoj sferi je vrlo, vrlo, vrlo značajan. Toliko o tome. Kitanovićeva, hoćeš ti? Pa evo, ja se slažem skroz sa Pecom, to je baš tačno što je rekao. Izuzetno je zanimljivo da takav čovjek napiše tako dobar, veliki esej i da prosto mi koji nismo to sve čitali negde saznamo kakve sve neverovatne knjige postoje iz tog ruskog korpusa. To je meni bilo veoma interesantno, baš sam uživao dok sam pročitao. To je jako interesantan stvarno esej. Ja sam bio potpuno fasciniran kad sam našao toga. Meni taj esej iz 68. nije bio nov, nije bilo prvo sretanje sa Kitanovićem, koji je još 60. godine u politici imao feljton u kojem je popularisao sovjetsku naučnu fantastiku. Nisam ga čitao 60. rođen sam 61. ali sam par godina pre nego što sam pronašao ovaj tekst iz 68. imao priliku da pročitam taj tekst iz 60. Ovo je proširenje tog teksta. On je, inače ne znam koliko znate o njemu, staljinista, veliki rusofil. General inače. Molim? General inače. Da, inače 60. godina uhapšen, bio nekoliko godina u zatvoru, u sve to jedan od vodećih publicista
pojam za publicistiku u 60. i 70. godinama, čovek koji je napisao sve one knjige o velikim bitkama u Drugom svetskom ratu, čovek koji je napisao koji je uništio Treći rajh, po kome su Rusi i Česi snimali filmove, mislim, jedna potpuno onako neverovatna ličnost, da tako neko se uzme da se prihvati pisanja eseja o naučnoj fantastici. To je posledica poslednje vreme, zadnjih 2 meseca proučavam istorijat srpskog fandoma i u suštini pre formiranja zvaničnog fandoma koji je krenuo u Hrvatskoj 76. godine, a koji se poklopio sa onim ključnim dešavanjima 76. kod nas u Srbiji, pokretanje almanaha Andromeda, pokretanje nove edicije Kentaura i pokretanje Siriusa u Hrvatskoj. U isto vreme se pokreće prvi klub naučne fantastike u Hrvatskoj. Sad, ti imaš s jedne strane dva vrste pristupa ljubitelja naučne fantastike. Jedan je onaj zapadni, anglosaksonski, gde je sve usmereno ka tim nekim oblicima zabave, konvencijama, izdavanju fanzina i tako dalje. I imaš taj istočni, gde naučna fantastika se posmatra kao nešto, s jedne strane, u ruskom, odnosno tom, ajde da kažemo, istočnom bloku, kao neki deo edukativno povezivanja mogućnosti korišćenja naučne fantastike u neke ideološke svrhe građenja novog socijalističkog čoveka i tako dalje. I imaš nešto kod nas koje je negde na sredokreći jednog i drugoga, gde u suštini se javlja određeni broj ljudi koji su pokušavali da naučnoj fantastici izdignuje iz neke trivialne književnosti. I ti ljudi su pre svega Žika Bogdanović, Ranko Munitić, Darko Suvin u Hrvatskoj kao vodeći kasnije teoretičar SF žanra, Gavrilo Vučković kao pokretač Kosmoplova galaksije, kasnije almanaha Andromede, ali imaš i dvojicu ljudi koji su u suštini, i ova četvorica to posmatraju u nekom svetlu, ajde da kažemo prosvetiteljskom, nekom svetlu koje visoko umetničkom svetlu. U Hrvatskoj je to, na primjer, Želimir Koščević, koji je upravnik galerije Studentskog centra i možda trenutno još je živ vodeći hrvatski teoretičar umetnosti i muzeolog i galerista. Sa naše strane, ovi ljudi svi rade na podizanju svesti o naučnoj fantastici kao legitimnom žanru, ali postoji ta dvojica drugih ljudi koji to rade sa stanovišta marksističke ideologije, to su Kitanović i Radojica Toutović. Hefes u svemiru, nadam se da ste imali prilike da to uzmete. Pričaj. Kažem, Hefes u svemiru, Radojica Toutović, čudesna knjiga, toplo vam preporučujem, iznenađenje. Ma to nađete, to sa Kitanovićem, recimo, vi kad nađete u nemačkoj fašističkoj literaturi Ingera, na primjer, taj nivo, kako da kažem, najzrelije misli u toj oblasti, to je baš onako visok, ultrakomunistički, nesocijalistički avangardizam. Potpuno ideološki obojen, ali
poseban čovek. Zanimljivo to, da, meni je iz tog perioda su ogromna otkrića on i Radojica Tautović. Da. O čemu mi, na primer, koji smo 76. Ja sam počeo se baviti naučnom fantastikom 81. godine i mi smo prošli kroz neku, ajde da kažemo, neku školu koju smo čitali Zorana Živkovića, Darka Suvina, ne znam ko, Žiku Bogdanovića, Ranka Munitića. Ova dvojica se ne pominju uopšte. Znači, niko ih ne pominje ni jednom reči, iako su savremenici, jer su ideološki na drugim krajevima, a zanimljivi su. Ja se ne slažem sa mnogo toga što oni pišu, ali su veoma zanimljivi sa jednog sociološkog stanovišta da se naučna fantastika može posmatrati i u drugom svetu. Ima tu, kako kažem, istoriji i teoriji kulture i književnosti ta prva recepcija, druga recepcija, treća recepcija. Ovo su ljudi koji su došli u tu fazu treće recepcije. Ponovo ih otkrivamo. Vrlo je zanimljivo. Hefes u svemiru, na primer, vrlo zanimljiva knjiga koju praktično sam otkrio pre par godina. Ima što najbolje radi, evo ti mitsko i fantastično u srpskoj književnosti. Tu je, znači, da, u ovom broju takođe je jedan po meni možda tekst izuzetne vrednosti. Znači, on je preštapan iz jednog zbornika gde ovo je možda videlo 40-ak, 60-ak ljudi, a ovo je štampano u nekom zborniku možda Filološkom fakultetu u 15 primeraka. Nemanja Radulović govori Nemanja Radulovića smo slušali više puta u društvu, znači čovek koji nam je otkrio da u suštini naši prvi pisci naučne fantastike, što smo mi mislili, je Lazar Komarčić kao prvi pisac. Svi smo, znači recepcija Jedne ugašene zvezde je uvek bila ka naučno-fantastičnom romanu, dok nam Nemanja Radulović nije onako ispreskako i u nos nam nabio čitavu istoriju ezoterijske proze, gde je Jedna ugašena zvezda jedan egzemplar ezoterijskog romana. Ezoterijske literature, čudesan, temeljan istraživač. Prosto je fantastično da u jednoj ovako skromnoj kulturi vi imate jednu ličnost koja je toliko duboko ušla u tu vrstu materije. U okviru ove knjige je u suštini taj esej od nekih možda 60-ak strana, druga svest u srpskoj književnosti u drugoj polovini 19. i početka 20. veka, gde on kreće od mesmerizma, kasnije hipnoze, pominje ove osnovne pisce svetske koji su se gradili tu vrstu književnosti i završava sa primerima iz naše književnosti. Đuro o tome može mnogo više da kaže nego ja. Pa ne, Nemanja je stvarno najbolji poznavalac ezoterije. Mislim, ja se bavim dugo godina izučavanjem toga, ali čovjek se profesionalno time bavi, kako bih rekao, samo to istražuje i ubedljivo je tu najbolji i to šta god napiše stvar izvanredno za proučavanje. I zanimljivo, a ovo je posebno baš zanimljivo da piše o spiritizmima i ovim raznim autorima koji su se na to naslanjali. U tom broju ima nekoliko tih ezoteričnih tekstova, uključujući i ovaj moj, koji sam ja napisao Filipu Diku i gnosticizmu, ali ja smatram da ljudi koji vole naučnu fantastiku svakako vole i ezoterijske teme ili mitske teme ili mističke teme, kako god. To su sve neke srodne priče i dosta ljudi koji voli naučnu fantastiku zapravo jako dobro i poznaje upravo ove oblasti, tako da
mislim da im je ovaj broj fantastično zanimljiv. Ima tu još par dobrih tekstova, tipo meni, koji su isto baš na tom tragu. Da li bi mogo nam o svom tekstu malo više, pošto si ipak najpozvaniji da ne analiziramo sad nas dvojica tebe? Pa vidi, ja teže čitam priče, mislim, baš mora da me jako zainteresuje ili priča ili roman. Evo, jedan od zadnjih science fiction romana koji sam čitao je bio baš Pecin roman, koji je fenomenalan, naravno. Roman je ako je science fiction. Pa jeste. A roman jeste sigurno. Da, jeste science fiction zato što dešava se i u budućnosti, i u prošlosti, i u sadašnjosti, i svašta nešto tu ima. Ali je u stvari, što ti kažeš, više fantastika, neka vrsta tako. Ali uživanje za čitanje, jer je prepuno ezoterije, prepuno intelektualnih stvari koje su zagonetne i tako dalje, već kakav je Peca, tako da je to dragoceno. Ali, kažem, slabije čitam inače priče, jer mora stvarno da me to baš privuče. Ja, recimo, u naučnu fantastiku volim da čitam Filipa Dicka i ako to nije na tom nekom nivou kao Filip Dick, meni onda to ne bude baš toliko zanimljivo. Jer uvek ću radije počitati nešto od Dicka što nisam ranije čitao, nego nešto eventualno novo, čisto da bi sad samo pročitao nešto novo. Ali je sam Filip Dick je neverovatna pojava i sjajno je, da li mu je to doktorska teza bila ili magistarska, Jakovljević, pisac, napisao je rad o Filipu Dicku, koji je odlična studija i ja sam iz te studije neke stvari primenio i u tom eseju. Mada sam se ja bavio nekim stvarima koje je Dick prosto predviđao. Ono što je meni interesantno kao čovjeku koji voli ezoteriju, to je da svaki čovjek koji ima vizije zapravo magičar. Prosto ono što je ljudima dato kao mogućnost to je da vide stvari unapred. I svaku stvar koju mi vidimo unapred, makar za jedan dan unapred, to je već magija nameravanja nečega za unapred, za sutra ili za prekosutra ili za neko vreme i to se najverovatnije i ostvari. Znači, ta magična crta koju ljudi imaju u svom biću strukturisanom, ona pravi te vizije koje ljudi neki daroviti mogu da poteraju mnogo dalje, mogu da odu mnogo dalje u budućnosti i da te vizije budu viđene kao nešto što je daleko, daleko u budućnosti. Sad nešto od toga se naravno nikada neće desiti, ali opet s druge strane kad gledam upravo ove autore o kojima sam pisao, kao Dicku ili pre njega, o Huxleyu ili o Orwellu, koji su napisali ta dva fantastična antiutopijska romana koji se zapravo ispoljavaju u ovom našem vremenu. Vrli novi svet se ispoljava tako što mi zaista imamo kastinski sistem bogataša trenutno, alfa, beta, gama, delte, koje po planeti žive i ne dodiruje se skoro više kasta sa kastom. Znači, to je bukvalno po nivou novca. A negde se prepeće i sa nivoom aristokratije, što je onda posebno ezoterijski komplikovan. Ali dobro, to je recimo Huxley fantastično u svom romanu obradio. To isto preuzeo od njega Dick, naravno, u mnogim romanima. A vrlo ovom 1984. ne treba ni da pričamo koliko je zaista nevjerovatno. Evo i danas kad se osvrnemo šta se dešava s medijima i čudima oko nas, Orwell je to bukvalno dokumentarno opisao. Taj veliki brat te posmatra je potpuno fascinantna ideja. Ja ne znam zaista odakle, iz koje matrice on došao bukvalno do budućnosti koju je mogao da vidi tako čisto, kad je to tako lepo opisano. U tom smislu taj esej moj povezuje neke te stvari i sam gnosticizam kao jednu zanimljivu ezoterijsku formu
o tim arhontima koji su nad svet, koji nas pogledaju, nadziru i tako dalje. To, mislim, pošto Dik jeste baš veruju te stvari, onda je to interesantno. Pa eto, to je nešto o čemu sam pisao, meni je to interesantno, pa sam voleo da nekom to podeli. Eto to. Postoji jedna teza da mi kao sredina nismo imali renesansu. Ona je uveliko prihvatljiva. Ja mislim drugačije. Nama se renesansa dešavala zakasnelo i u fazama, u obrocima. I Đure, ja smo u tom mom smislu neka vrsta renesansnih ljudi, u tom smislu da je moje ubeđenje da se jedan deo te zakasnele renesanse dešavao 80-ih godina kad smo se mi, 70-ih na 80-te kad smo se nas dvojica formirali i mene njegov ovaj tekst stalno vraća na neke stvari. Mi smo živjeli u vremenu u kome je svega bilo malo. Nedostajalo ga je. A tiho se podvuklo vreme u kome je svega viška. I sad vi imate šum, ogroman šum u svemu. Ja sam, po cenu da bežim izvan teme, jutros napisao priču koja se zove Izveštaj o merenju buke. Živim na uglu Kosovske i Takovske ulice i kako sad to ti temu i sve to u nekom ludilu kupim uređaj za merenje buke. I kako je već ovo što je, ja namestim taj uređaj, a i jutros me probudi 105, 107 nivo buke, tehnička proba za neki od tih novih kalambura tamo u tom već podeljenom svetu. To je znači buka koja, gledao sam pravilnik je još uvek iz JUS-a, koja posle pola sata vrši, deluje na oštećenje sluha. Znam ja... S koje strane to rade, izvini? Znači, On je u Takovskoj... Po pravilniku o merenju buke na 1,5 metar od mog prozora. Unutra u kući? Unutra u kući. 110 decibela posle 10 minuta oštećuje. Živi u Takovskoj preko puta... Ali ajde. Sad, to je tehnički kontekst šuma. Ali tekst koji ja čujem je sledeći. Moj je tata zločinac iz rata. Ponavljam, moj je tata zločinac iz rata. Sad, da sam ja to napisao pre ili 5 ili 7 godina, to bi delovalo kao naučno-fantastična priča. Šta hoću da vam kažem? Počinjem da sumnjam u postojanje naučne fantastike. Život, logika prevazilazi većinu naših vizija, sem onih najvećih. Svi ste čitali te 3 knjige. Jedno je Reklamokratija, drugo je Orwell i treće je Vrli novi svet. Sve 3 su u prvom broju Kentaura. Naravno. I sad pazim. Znači, pišući to onako bez naočara, izgubio sam naočara koji sam se iznervirao, krenem da razmišljam o sledećoj stvari. Na šta meni liči Vrli novi svet? Da li je to logična anticipacija budućnosti, kakvu danas živimo, koja je gotovo formirana, nemate vi tu mnogo više šta da dodate, ide u tom pravcu svakako. S druge strane imate, znači ona radi po principu toga što radi, imate s druge strane životinjsku farmu koja kaže ne damo im ništa, sve ćemo im zabraniti. I onda imate reklamokratiju koja kaže da ćemo im sve, zatrpaćemo ih svim i svačim i više neće moći da dođu k sebi. U tom smislu mislim da koncept naučne fantastike
počinje da biva prevazilažen u vrlo ozbiljnom okruženju. Imate đavo sedi na niskoj stolici koja ima 3 elementa statične ravnoteže. Samo da ti kažem da je jedan od glavnih tekstova Radojice Tutović 70. godina bio reklamokrati. Da, znam, ja sam, zahvaljujući tebi, temeljno pročitao Radojicu, zapamtio sam ga što mu je smešno ime bilo, tad je vladao je fantastični strip TV Radojica koji je izlazio na 4 slike u, ne znam, nekom od tih TV magazina i meni je ime ostalo, neobično ime jednostavno Radojica, a onda si mi ti obratio pažnju i potpuno sam odlepio. Elem, znači ta đavolja stolica, ta niska, 3 uporne tačke ima. Jedna tačka je svakako cepanje atoma, nuklearna energija. Druga tačka je autonomna veštačka inteligencija i treća tačka je reklama. Kad spojite te 3 tačke, vi dolazite u pat poziciju sa mišlju o naučnoj fantastici. Šta je? Znači, da li taj bog veštačke inteligencije, da li on ima moral? Izlazim iz teme, prekine me ako... Da li će taj moral moći da obuzda neograničene moći ta tri elementa? I vraćam se, znači to Đurin tekst jako dobro gađa i zato mislim da je suštinski. Jer, kako kažem, u kom trenutku će AI dobiti moral i koliko će mu trebati, imate to ubrzanja. Naš moral se hiljadama i hiljadama godina stvarao. Sad vi nemate tu mogućnosti, čak projektovanje morala može biti jedna vrsta od restrikcija. Gledao sam u Ludilu, stalno mi šalju, pošto sam kako kažem, radoznao, pa sam gledao neke stvari oko veštačkog oplođenja. Ti predlozi. Neko je, ne znam, u banku sperme donirao, ispostavilo se da je na 100 dece preneo kancer, gen kancera. I sad ti predlozi koji idu ka tome, ti imaš podnaslov i taj podnaslov je već teza. A završava se sa tim, pa dobro, što sad mi ne bismo kombinovali gene od 1, 3, 4 i što biste vi to radili u spavaćoj sobi, a kad mi to možemo da uradimo u laboratoriji. Đurin tekst jako dobro gađa ovo što sam ja pokušao ovako na pamet da vam skiciram, a da se ne vratim, da ne ide mnogo izvan teme, mi ću prekinuti. Prekinuo sam te. Hvala ti, Petro, baš si to vrlo interesantno ispričao. Sad si pomenuo jednu temu koja je vrlo interesantna, a to je to disperzija morala. To više nikada nisam razmišljao, ali vrlo je moguće da digitalna pažnja koja je trenutno kod mlađe generacije unapređena. Znači, oni vrlo brzo imaju pažnju za bilo šta, znači, ali ta pažnja je zbog toga kraća. Znači, oni zato gledaju spotove koji su jako kratki na TikToku i tako dalje. Nemaju pažnju da odgledaju to 3 minuta ili 4, nego će gledati 30 sekundi ili će istovremeno još 3-4 stvari raditi. Ja sam malo iz te starije generacije ko ne može tom brzinom to da ide i ne može to tako brzo da prati. I zato mi je interesantna ta spotovska reklamna pažnja, koja zapravo, to si jako dobro uočio, možda zaista može da se tako nagrize i moral kao načelo. Znači, ti ne možeš biti siguran da je nešto dobro ili nešto loše ako imaš digitalnu pažnju. Zapravo, ono može u jednom sekundu da ti bude jako dobro nešto, a u drugom
da to dobro bude loše i da to istovremeno funkcioniše. Naslov, slogan, headline i ti si catcher. Pa recimo, to je zanimljivo. To je zanimljivo. Ali to sam ovde dao, u tom tekstu ja sam, izvini što sam ja sad malo uzao, ja sam to objašnjavao kroz taj jedan tajni red koji zapravo postoje u Engleskoj, tamo početkom 19. veka, to je to famozno fabijansko društvo, fabijanci koji su, malo se zapravo zna o njihovim dometima, ali ja mislim da upravo svet u kome danas živimo je zasnovan na njihovim načelima, oligarhije i raznih drugih stvari, a zapravo članovi tog društva su bili Huxleyev otac, pa posle i Huxley, bio i Orwell u jednom momentu. Znači, svi oni su prošli kroz neko elementarno znanje koje im je dao taj tajni red. Sad, šta je taj tajni red? Zaista bio malo knjiga o tome i ja ne mogu da dođem baš puno do dubljih informacija o fabijanskom društvu, ali je vrlo interesantno i ljudi koji su planirali svet koji dolazi iz tog fabijanskog društva, upravo su ga spakovali kao tehnosvet koji je trenutno vidljiv. Gotovo da nije intuicija, nego znanje. Bukvalno je to projektovano. Dobro. Ajde da, pošto imamo još samo relativno malo vremena, ajde da pokušamo da vidimo da li smo zainteresovali publiku za neko pitanje. Ajde, Ivan. Evo ovako, s obzirom da ste vi rekli, znači, ono kad ste pominjali Baju, je to, moj otac zločinac, Moj tata zločinac iz rata. I te decibele, pa kako bi to, fantastika propali. I sad, da li bi moglo to u jednoj rečenici da potumačite s obzirom na poznatu rečenicu Artura Clarka da je magija današnjice nauka budućnosti. I sad uklopimo tu moralnu postapokalipsu tako jednu rečenicu. Ako me razumete što ću da kažem. Razumem vas, ali ne znam tačno šta bih vam rekao, ja verujem u ljude. A primer takvih ljudi je Boban. Ta neverovatna upornost. Boban. Boban, da. Ta neverovatna istrajnost i ta sposobnost da kroz vreme prenese, on je neka vrsta mosta, koja je iz generacije u generaciju upornim radom, u gotovo nemogućim uslovima, održala jednu klimu kako vi ne možete baš da nađete ni u mnogo sofisticiranijim sredinama, u bogatijim kulturama, u širim kulturama. I u tom smislu sam ja bio ono što bi rekao Michel Diffrent za čoveka i dalje. Mada i ova sva tri zla čovek napravio, možda je naš metakreator bio malo zao kad je nas koncipirao. A ovo, šta da vam kažem, kič se meri stepenom banalnosti sopstvenih asocijacija. Nema tu mnogo šta da se doda, i to, ili će da se uguši samo u sebi, pred kamerom će neko da pogleda kao u kameru, u sam sebe unutra, onako kao one katoličke gospe od gipsa što se prave i da poludi na licu mesta, ili će biti krvo. Ja ne vidim drugo rešenje. Ima čovek, ti si pominjao Blavatsku. Oni su tražili vehicle za novog, ajde da kažem, Mesiju ili, kako da kažem, Mahatmu. Mahatme su užasno najviše prosvećeni ljudi. I našli su jednog dečaka koji se zvao Judy Krishnamurti, fantastičnih sposobnosti, velike inteligencije i cela ta elita je krenula da ga obrazuje. On je sad
15 godina govori o Ujedinjenim nacijama. Tu imate jako čudne kombinacije, mi smo fasciklirali tu. Tu imate socijaliste, imate avangardne umetnike, da ne verujete. I kad je to već krenulo, on se prosvetlio i rekao im je, ljudi, ja sam samo čovek, ja nisam nikakav bog. Obratite pažnju na ime koje se zove Judy Krishnamurti. Takve stvari bi možda mogle da nas vrate u nekim okvirima i nisu, u neke okviri i nisu nemoguće, ja mislim. Pa, ja sam isto čovjek koji je veoma zahvalan Bobanu, što evo prvi put sam ja u znaku sa Gite i zapravo nikad nisam ni pisao za naučno-fantastične časopise, niti bilo šta, ovaj prvi put da mi Boban objavio i hvala mu za to, jer ja sam velik ljubitelj naučne fantastike od svojih mlađih dana, stvarno volim da čitam i fantastiku i naučnu fantastiku, ali mi je neverovatno koliko je zaista, tu sam baš sa Bobanom i pričao, koliko je ta misija nekako teška, što ti kažeš, on uporno to radi i izdaje, evo ti si rekao da je taj časopis se možda prodao u 100 komada, to znači, to se ne isplati nikako da izlazi više, znači nije sad više pitanje zašto izlazi, nego jednostavno zašto je narod prestao da čita takve stvari, zašto su pali ti tiraži na taj način ili se to preselilo u neku drugu oblast, ja se to ne mogu da znam, možda su tiraži naučno-fantastičnih ovih pisaca koje je moguće naći u Laguni, Vulkanu ili tako dalje, možda to dosta dobro ide, mada sam tu isto skeptičan, ali ne vjerujem se da, jer nekada je naučna fantastika bila pomodna. Svi su hteli to da čitaju. Mogu ja, tu sam... Sposobnost da je izvan elitizma, iako je u jednoj jako maloj grupi, ona je izbegla loš aspekt elitizma. Naučna fantastika je dobila velike tiraže sa razvojem putovanja u svemir, velikog interesovanja, jednog uspona nauke krajem 60. i početkom 70. godina i za razliku od ostalih žanrova u bivšoj Jugoslaviji koji su u suštini svrstavani u nižu književnost, borili se sa šundom i bili na neki način, ja ne znam koliko vas zna, znači mi smo imali neke 46. godine jedan dosta savremen zakon o štampi koji je bio prilično liberalan za tadašnje vreme, međutim on je bio praćen 47. zakonom o izdavanju omladinske i distribuciji omladinske literature. I tu je omladinska literatura podvrgnuta pod veliku lupu tadašnje vlasti i izdavana je samo probrana literatura koja ne može da ugrozi razvoj socijalističkog čoveka. I dečije literaturi je, cenzura dečije literature je bila mnogo veća, to Stijano možete da vidite, mnogo veća nego cenzura normalne štampe, koja je sama bila prilično velika, ali dečije literaturi praćeno onoga što se daje deci je posvećivana mnogo velika pažnja. Naučna fantastika je tu izbegla neke druge, ajde da kažemo, cenzure putem toga što je određeni ljudi su je percipirali kao mogućnost razvoja socijalističkog čoveka na bazi sovjetske naučne fantastike, tekstova Beljajeva i nekih sociologa naših iz tog vremena koji su je videli kao mogućnost da se preko nje razvije jedan novi socijalistički čovek. Te stege su polako molim?
Ko su bili ljudi? Bio je čovek kome ja ne znam ime, koji je 40, a koga Tijana smatra glavnim sociologom, imam mu ime u tekstu, ne znam ga na pamet. On je napravio knjigu 1947. godine gde je objavio 3 teksta, između ta 3 teksta su jedan Gorki, drugi je bio, ne mogu setim koji, treći je bio tekst Beljajeva o korišćenju naučne fantastike u razvoju socijalističkog čoveka. To je jedna mala knjižica, ovako tanka, iz 1947. Jako ga je teško naći, ali vrlo je indikativna da je naučna fantastika mogla da se razvije na neki način tamo gde ove druge nisu. Ubrzo je nastao raskol sa Inforbiroom i polako počinje da se javljaju zapadni pisci, ali veoma polako, međutim javljaju se. Znači, za razliku od drugih socijalističkih zemalja gde je to išlo mnogo sporije, bilo je cenzure, bilo je prekrajanja, počeli su priče da se objavljaju u Zabavniku, ima divan tekst Tijanin o razvoju SF ilustracije kroz, ne znam, 61., 71., 81., kako je išla svaki put. U delu od 61. govori o veoma detaljnoj cenzuri tekstova jedne od priča koja je objavljena tada. Ja sam radio u ovome tekstu koji sam radio za Ajdačićev zbornik Slovenska naučna fantastika, radio sam uporednu analizu 5 prevoda jedne priče, mislim da je bio Alkir Buličev ili ne jedan od tih ruskih, koje su objavljivane u 5 različitih časopisa, Mladost, Kosmoplov, ne znam šta. Ti maltene u svih 5 imaš izbačene delove koje govore o vrednosti sovjetskog čoveka, o razvoju sovjetskog, cenzurisano, bukvalno, izbačeno. Tako da je to, sve vreme si imao jednu cenzuru, naučna fantastika, pitanje je da li u tom trenutku, radim dosta sad o toj razumevanju fandoma, da li uopšte moglo da se formira fandom pre nekih 70. godina kada je u stvari te stege su spale. Ja sam deo osnivanja Lazara Komarčića, u suštini mi smo, kada je dolazio James Gunn, to je čak 83. godina, ti si morao da pišeš elaborat o tome ko je James Gunn, da daješ čitav pregled u MUP, praćen objašnjenjem da je on već držao predavanja u Zagrebu, Ljubljani i tako dalje, koji su ciljevi toga, koja je značaj njegova za naučnu fantastiku. Veoma detaljna je bila, ajde da kažemo, provera svega toga. Da ne govorimo, Žarko dobro zna, o usvajanju statuta kluba gde se imao, znači, kompletne... Dobro, tad si pisao Boku, sad piše strano 61, pošto domaćih nema. Ma ne, ali to je divno. Znači, pazite, usvajanje statuta kluba, moraš da napraviš zapisnik sa statuta, sa osnivačke skupštine, da imaš kompletne sve samoupravne organe i organ za ono i DSZ, organ za sprečavanje protivpožarne i tu smo kompletno Beogradski krug 2
tadašnja strip organizacija, Sloba Ivkov, ne znam, Vlada Vesović i Željko Pahik su bili kompletan samoupravna radnička kontrola i borba protiv vatrogasnih, kako se zove, mislim, potpuno ludilo. Znači, kaži, Ivane. Izvinjam se samo kratko. Da vam se čini, što je rock muzika bila, da kažem, državni projekt u nekom smislu, a da je u to junačko doba plastik izbjegla tu sudbinu, mislim 80. godine možda. Da, znam, ono, cela priča. Pa ne znam, hoćeš ti, Đuro, a? 60. godina. Razumeo, Ivana, na koju muziku? A rock, bijelo dugme i to, mislim. Ovo već ovih danas nije možda to bilo. Pa jeste, čak kako nije, idoli su bili... Misliš pod kontrolom službi nekih ili tako nešto? Pod kontrolom službi. Pa dobro, to postoji sad te teorije. Ja ne znam, nikad nisi upoznao baš nijednog čovjeka iz tih službi i uopšte ne verujem u tu toliku moć toga, ali ljudi kažu da je to tako. Evo možda Peca zna, ja ne znam. Služba ima pametnije metode, nažalost. Značajno ime 60. godina u liberalizacije kulture je bila Mitra Mitrović. Mitra Mitrović, ministar, prva žena Milovana Đilasa. Nije čudo da su Vukica Đilas i Branko preveli Dika. To je zanimljivo. Vukica je imala pauzu na fakultetu i kad sam se ja upisivao, što je jedna gospođa ispred mene sa nekim cegerom, onako mršava, i sad ova žena pita razne stvari, kaže ime oca, zanimanje oca, kaže general, zanimanje majke, general. Tako sam ja upoznao, posle toga sam spremao predmete sa Mitrom. Mitra je ljuštila naučno-fantastičnu literaturu, a Branko i Vukica su prvog Dika prevodili. Mnogo zavisi od prosvetljenih individua. Nije naučna fantastika toliko bila pod... Oni su pratili, koliko ja znam, naučna fantastika ti je na neki način... Ti si imao 60. i neke godine Kentaur. Prvo ono izdanje, one crne knjige Kentaura, gde su objavljene one ključni romani. To je ponovljeno 76. i dodati su još neki. Te 67. izašli i Reklamokratija i ovi Simak i 84. Vrli novi svet. Znači, to je taj jedan trenutak kada neke knjige koje do tada nisu imali bilo kakvu šansu se pojave, kod nas su se pojavljale. Naučna fantastika je, kako da kažem, bila od strane pojedinaca promovisana. Znači, na primer, našao sam tekst u Zagrebačkom telegrafu iz 62. ili 63. godine, kad neko piše o ovome Darku Suvinu, koji je, pored toga što je bio vodeći, ajde da kažemo, teoretičar naučne fantastike, pisao jako puno o utopijama, te njegove prvi tekstovi su u stvari razmatrali utopiju, razmatrali Krležine, one delove Kristofora Kolumba i te neke Krležine radove koji su više utopijskog karaktera, ali oni, pored toga, u tom tekstu u Telegrafu kaže, taj Suvin, on je popularizator onoga što zovu science fiction. Znači, on je već tada u toj nekoj, ajde da kažemo, književnim krugovima slovio ko neko ko je popularizao naučnu fantastiku. Kad vi vidite Žiku Bogdanovića koji u borbi, na primer, koji organ
socijalističke ili već ko je u tom trenutku čega, socijalističke partije Borba, gde piše na stranu i po o naučnoj fantastici kao legitimnom žanru. Imate u Ranko Munitić 63. godine daje pregled u Ninu na dve strane, prvi evropski festival naučno-fantastičnog filma u Trstu. Znači, to su ljudi koji su svojim radom na neki način... Ali vidiš, sad sam se setio jedne stvari. Opet je ta zvanična književna istorijska ekipa koja pravi knjige o istorijima književnosti sam uvek previđala naučnu fantastiku ili je prosto skrajnula u stranu, jer oni jednostavno neće da stavit će Pekića da je on super naučno-fantastični pisac, ali samo zato što je pisao i ove druge razne romane, pa je veliki pisac, ali nikada ne žele da stave pisce naučne fantastike, jer smatraju to žanrovski i da je to nešto nižeg ranga i da prosto nije za veliku istoriju srpske književnosti, što ja mislim da je velika greška. Zato je borba tih ranih ljudi bila veoma važna. Znači, vi imate Zoran Živković u Politici, piše u tri nastavka teze za odbranu naučno-fantastičnog žanra. Nešto, parafraziram, objašnjava širim narodnim masama zašto je to važno. S druge strane, imate u Hrvatskoj Milivoja Solara koji izdaje antologiju hrvatske fantastike, gde baca drvlje i kamenje na naučnu fantastiku kao jedan eskapistički žanr koji u suštini nema nikakvu vrednost u odnosu na one prave domete fantastike i ona knjiga Guju u njedrima nema ni jedno pomene bilo kog autora naučne fantastike. Ima tu još jedna zanimljiva stvar. Mi smo živjeli u vremenu mekanog prosvećenog komunističkog apsolutizma. Komunizam, on polaže pravo na budućnost. Tako je. A naučna fantastika velikim svojim delom polaže pravo na budućnost kao temu. I onda je tu postalo jedno jednačenje, samo je to trebalo sabiti u taj racionalistički kontekst. I onda kako se to menjalo, ljudi, setite se, vi ste uglavnom mladi, postoji jedan čikica koji se zvao Milivoj Jugin. On je bio televizijski komentator za realističnu fantastiku. U trenutku kad su se ta dva sveta, istok i zapad, približavali. Njega je vodio Rudi Debijađi, jedna čudesna figura. Mi smo bili deo sovjetskog kosmičkog programa i na nas je padao razvoj medicine i biohemije. Rudi je bio Talijan, jako duboko u hormonima. Oni su stanovali zajedno, a Milivo je bio onako jedan dobroćudni novinar televizijski. Komentator. I onda mu je Rudi temu odredio i polako ga uveo u tu stvar. Ta stvar je postala, to je bilo još vreme kad si imao šahovske komentare, emisiju za šahovske komentare na televiziji. I onda je došlo do tog fantastičnog susreta istoka i zapada na sajmu gde su prvi put dovedeni jedni do drugih zapadni koncepti kosmičkih tehnologija i ruski koncepti. Tako da to polaganje prava na budućnost je nešto što je komunistima dalo prostor da ta stvar oko naučne fantastike u njihovom kontekstu bude maksimalno legitimna. Cenzura je cenzura i postoji dan, samo su se njeni metodi
promenili, postali su visoko statistični, spirala tišine, je li tako? Jel znate koji je bio prvi, ajde da kažemo, naučno-fantastični događaj širih razmera u bivšoj Jugoslaviji? Da li neko zna? Ne, moram definitivno da pišem. Znači, 1972. godine Želimir Koščević, koji je u tom trenutku voditelj, izvinjam, budem precizan, voditelj galerije studentskog centra u Hrvatskoj, u Zagrebu, zajedno sa Rankom Munitićem i pozvavši Darka Suvina, koji je već prešao u Kanadu i postao vodeći teoretičar naučne fantastike na Univerzitetu McGill u Montrealu, organizuju prve dane naučne fantastike. Prvi dane naučne fantastike su događaji koji se odvijao u galeriji Studentskog centra u Zagrebu i koji je obuhvatao više aktivnosti, obuhvatao je jedan pregled filmova, nekih 20-ak filmova koje su Kinoteka Zagrebačka i Beogradska zajedničko dala, obuhvatao je jednu izložbu, ali ne onu klasičnu izložbu kakvu imamo danas na SF konvencijama i tako dalje, već je tu bila jedna koncepcijska izložba Želimira Koščevića, koji je danas vodeći hrvatski kustos, teoretičar umetnosti i tako dalje, čovek koji predstavlja kod nas Miško Šuvatković, avangardu, koji je pozvao, na primer, da seriju plakata o budućnosti uradi Boris Bućan, koji je u suštini trenutno jedan od glavnih svetskih plakatera. U MOMI su mu plakati izlaženi. Sa druge strane, Mihajlo Arsovski, takođe vrhunski plakater, radi plakat te izložbe, a Ranko Munitić radi, Želimir Koščević postavlja jednu izložbu gde izlaže zajedno razne artefakte iz sadašnjosti, znači, koji obeležavaju život tadašnjeg čoveka koji ide ka budućnosti, izlaže saobraćajne znake, izlaže ove male figurice japanskih robota, izlaže makete svemirskih brodova i u suštini daje jednu koncepciju kretanja tadašnjeg čoveka ka budućnosti. Ta izložba posle mesec dana rada u ovome, to jest održavanje u Zagrebu, prelazi u Beograd i jedna je od prvih aktivnosti tadašnjeg SKC-a u Beogradu. Tako da, morat ću da pišem definitivno. To je moment kada je Dunja Blažević došla u SKC. Tako je, to je trenutak kada je Dunja Blažević došla i kada su oni zajedno, kako da kažem, pokušali. Ta izložba je praćena jednom drugom izložbom 1977. godine u Zagrebu, koja je bila takozvana druga izložba, i od tog trenutka se vode Sferakoni i druge konvencije naučne fantastike. Preteče konvencija naučne fantastike. Ali ja mislim da smo dosta pričali. Dražo, je li dosta? Dosta. Hvala. Eto, hvala.